Ova rakijevanja jaka, pripazite malo. Ovo ste doma, će se jako uvijek, nema ovakve. Za pokora, mora se ovo na ovakvu ljubi. Ma si da, kako je boje, ma. Gdje dalje? Da ne cukne kamera. Nemoj blizu, nemoj blizu. Šta mi je sa uvo? Da je sluha zaglušeno. Sve ti nije? Da, da. A tu vidimo što rećemo u kameru da dostane. Ne, ne, ne. A moram stvar. Sveti Nikola. Dobre. Amo ju. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Festa. Samo grana ima super. I da vajdemo.